Današnji aktuelno društveno politički komentar biće zapakovan u tutorial. Ovu kombinaciju do sada nikada nisam radio, ali evo i to da probamo. U današnjem tutorialu pokušat ću da vam demonstriram kako možete nešto ili pak ne možete da zakažete preko e-uprave. Dakle, e-uprava je jedan portal koji je pokazao, dokazao i prikazao da je bukvalno nefunkcionalan za građane Republike Srbije. Konkretno, ja sam pokušavao da zakažem sestri termin za ličnu kartu. Međutim, ispostavilo se da u našem gradu nema termina slobodnog za vađenje lične karte u naredne 4 nedelje. To je meni prosto neverovatno, s obzirom da njoj lična karta ističe za nekih 30 dana, odnosno nešto malo manje od 30 dana. Nije mi jasno kako je to moguće i kako neko kome će lična karta isteći mnogo ranije nego što ima termina na raspolaganju, a svi su zauzeti, kako može da zakaže termin za vađenje lične karte. U ovom tutorialu demonstrirat ću vam sve anomalije koje nam pruža portal e-uprava u nadi da ću na taj način skrenuti pažnju nadležnim organima šta rade i kako rade. Kada odete na sajt e-uprave, dobit ćete mogućnost da se u tu istu e-upravu ulogujete. Pa postoji nekoliko mogućnosti. Kada odete na opciju prijava, dobit ćete tri opcije. Prijava mobilnim telefonom preko dvostruke autentifikacije, prijava kvalifikovanim elektronskim sertifikatom ili čipom lične karte i prijava registracijom korisničkog imena i lozinke. Da bih vam pokazao svu nefunkcionalnost navedenog portala, najprije ću pokušati da se ulogujem preko čipa svoje lične karte. Stavio sam ličnu kartu u čitač kartica i sad ću da zveknem prijava sa kvalifikovanim sertifikatom. On me je prepoznao. Potvrdit ću se u redu. Uneću svoj PIN kod. Zveknut ću OK. Kod je prihvaćen, ali ja nisam ušao u elektronski portal. Kaže, greška prilikom prijave ili odjave. Ako ste pokušali da se prijavite, proverite da li ste kreirali nalog na portalu za elektronsku identifikaciju. Proverite da li ste utvrdili svoju adresu elektronske pošte. Bla, bla, truć, truć. Znači, ovo ne funkcioniše. Ako pokušam još jednom da se prijavim ili da osvežim stranicu, dobit ću grešku pri pristupu serveru. Pokušajmo još jednom. Sad me čak ni ne pita za PIN kod, odmah mi kaže da nije uspjela prijava. Samim tim možemo konstatovati da je e-uprava nefunkcionalan sajt na raspolaganju građana Republike Srbije. Samim tim možemo zaključiti da pripadnici lokalnih samouprava upućuju ljude na e-upravu, upućujući ih na mehanizam koji ne funkcioniše, gdje ljudi ostaju slepi, nesposobni da završe posao do kraja, u nemogućnosti da naprave sebi, da kažem, nalog i tome slično. Nije poznato iz kojih razloga sertifikat u mojoj ličnoj karti ne funkcioniše. Moja lična karta ističe tek naredne godine. A sada da pokušamo sestri da zakažemo termin za vađenje lične karte. Da bih zaobišao ovu anomaliju u e-upravi, otići ću na prijavu preko korisničkog imena i lozinke. Odabrat ću dakle prijava korisničkim imenom koju sam već odradio i ukucat ću te podatke. Evo, na taj način sam se ulogovao. Sad ću da odem da pokušam da zakažem za ličnu kartu. Usluge, lična dokumenta, lična karta, pasoš. Pa pronađem svoj grad, zveknem na njega, idem na pokreni uslugu, slažem se sa uslovima i licencom, zveknem napred. Još jednom napred, zato što ne zakazujem za člana porodice, nego za sestru lično u njeno ime.
i idem na e-zakazivanje. Kaže, kliknite na slobodan termin u kalendaru da biste zakazali, a potom na dugme zakaže. Kaže, prva nedelja od 28. juna do 4. jula. Zvek. Pa listamo kalendar. Pa su svi termini žutim zauzeti. Koji god da izaberem termin i sat, ne mogu dobiti dugme zakaži. Idemo na narednu nedelju od 5. do 11. jula. Učitao je 5. do 11. jul. Opet su svi termini zauzeti. Idemo na sljedeći termin. Od 12. do 18. jula. Od 12. do 18. opet su svi termini popunjeni. Od 19. do 23. opet su svi termini zauzeti. I od 26. do 29. opet su svi termini zauzeti. I kako sad ja da zakažem termin za vađenje lične karte, nek mi neko objasni. Na šalteru ne može, insistiraju da se svi prijave preko e-uprave, da se ne bi stvarala gužba, da bi sve bilo efikasnije zbog korone, zbog ovoga, zbog onoga, a i da nije korone, tako je bilo i pre. Međutim, termina nema. U mom malom mestu nema termina za vađenje lične karte u naredne 4 nedelje. Da li nas neko ovde zeza? Da li neko iz lokalne policijske stanice ne dostavlja podatke o slobodnim terminima elektronskoj upravi, pa zbog toga ovdje nema relevantnih podataka na osnovu kojih ja mogu da zakažem termin, pa su zbog toga svi termini označeni kao zauzeti jer nisu dobili informacije o tome koji su slobodni. Šta se ovdje dešava? Zašto portal za e-upravu tehnički ne funkcioniše kako treba ako je već od krucijalnog značaja za građane Republike Srbije? Kakva nam je država, takva nam je i e-portal također. Tako da ne mogu da verujem da se ovo dešava i ne mogu da verujem da ne mogu da zakažem termin za vađenje lične karte za nekoga kome lična karta ističe u narednih 30 dana. Mislim da je krajnje vreme da neko ovome progovori javno, zato sam i snimio ovaj tutorial, da pokažem, dokažem i prikažem kako funkcioniše elektronska uprava u Republici Srbiji, koja je to neozbiljnost, koji je to nivo neozbiljnosti prema građanima Republike Srbije, upućuju vas na nešto što ne radi i traže od vas da se vrtite u krug i da ne možete da odradite posao administrativni koji vam je potreban jer nemate gde da kliknete na jebenoj aplikaciji. Jednostavno ne mogu da razumem i ne mogu da shvatim. I šta da radi čovjek kome za 30 dana ističe lična karta? Kako da je izvadi? Ne može ona 2 mjeseca unaprijed da čeka na vađenje nove lične karte pošto je istekne stara. To nije ni po zakonu. I kako se onda prilagoditi e-upravi, na koji termin ja da kliknem, na čega ovo liči, šta je ovo, ko je ovdje zakazao, e-uprava ili lokalna samouprava, nije mi jasno. Molim vas, pišite mi u komentarima kakve su vaše iskustva sa e-upravom, da li ste ikad išta uspjeli da zakažete preko ovog portala. Ovo zaista ne funkcioniše, ovo je zaista neozbiljno, ovo je zaista neodgovorno. Znači, zaista sramota za Republiku Srbiju, kobajagi, neka digitalizacija, neko ubrzavanje, a vamo nas dovode do ludila da ne možemo da završimo najobičniji administrativni posao. Do sad sam mogao 5 puta da odem u SUP i da na šalteru sebi zakažem termin. Na čega ovo liči, zaista? I to bi bilo sve što sam pripremio za ovaj tutorial. Nadam se da ste uživali. Pišite mi u komentarima vaše iskustva. Mi se vidimo za par dana u nekom novom tutorialu. A do tada, veliki pozdrav od srca, drugari. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ako vam se video dopao, zveknite like, kliknite subscribe ili pristupite mom kanalu preko prikazanog QR koda. Također pozivam vas da pogledate i druge videoklipove na mom kanalu.